Da ste ljudi, mi ćemo danas igrati Minecraft Sky House. U prošloj epizodi smo napravili ovu mašinu za pravljenje kamena i ovaj bazen za beskonačnu vode. U ovoj epizodi ćemo praviti farmu drveta i farmu pšenice. Svijem da ima, nema, ali nago je. Sad da uzmemo mač u ruke, kramp i ovo i ovo. Stani. A ne, ovo kasnije ću svrati. Ako dođe neki enderman da možemo da ga tučemo. A sad idemo da kopamo kamen. Nakopamo smo kamena. Sad ćemo napravimo od kangdrme ove stepenike, šta su već. Tako. 48. I ovo kad spojimo 54. Tako. Sad da napravim tu farmu drveta. Prvo ćemo to da napravimo. Ajmo ovdje. 1, 2, 3. I ovako ćemo se drugi. Napravili smo tu ostrvo gdje će da bude drvo. Ovdje ćemo staviti zemlju. Idemo se pod zemlju. Odložimo. Sad tu. I eto. Svimo ovo da razbijemo. Ovo će mi biti potrebno voda za pšenicu. A ovo ostalo ćemo proširiti u narednim epizodama. Sad da uzmemo ovo kao zemlju. Tako. I ovo. Pada noć. Da vidimo da li ima zombije i tih momaka. Što vidim da ne trosnem ja dole. Ne. Pa hajdemo da spavamo pa ćemo ujutro vidjeti da tako, pobudio se, baš sam lepo sam, ja. Sad za ovu farmu treba će mi baš mnogo kamena. Da zatvorimo okno. Čovječe. Ovo i ovo će mi trebati. Treba da uzmem da kopam kamena. Ovo tako, nakopali smo kamena, sve napravimo stepenike. Da. Evo, imamo 64 cobblestone slab i 27, što će biti sasvim dovoljno.
Sad odmah cobblestone ćemo da stavimo. Biće ovako. Ovakvu farmu. Nećemo previše. Reći ćemo 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ćemo iskoristiti. Ovdje kad budemo uzimali pšenicu. Stani. Da. Sad sam video. Inače sam bolestan. Sad sam video da ovdje, evo ovdje ćemo ovako, ovdje stavimo zemlju, a ovdje će ide ovako voda. Ovo neće više biti potrebno. Tako. I sad ćemo ovdje ovako. 1, 2. Tako. Malo smo gledali. Već sam imao. Ne znam ja što sam uzeo ovoliko. Ovih stepenika. Evo ovdje će da ide voda. Sad da zasadimo pšenicu. Ljudi, da, treba mi motika. Sad ćemo da ovdje ovako. I kamena motika. Dobro smo kamenu motiku. Sad da razvijemo ovo. Šta je ovdje zagledano? Da, ako nećete vam zagradi, morate staviti ovako baklje. Ja ću u narednim epizodama da idem, u narednih epizoda da idem dole u rudnik pa da kopam. Da zasadimo se tu. Eto tako. I tako. Neće mi to biti potrebno. Sad će mi samo biti kofa potrebna. Malo se okupam. Tako. Evo ovo je tek počelo da raste. Ovo je inače jako dobra stvar što smo napravili za vodu. Da vidimo da je sve ravno. Jeste. I to je to od ove epizode. Vidimo se uskoro. Ćao!